Veliki pozdrav svima ljudi moji, Kimi sa vama ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Dobrodošli u, ne znam da li je prvi, ne znam da sam snimao ja uopšte. Dobrodošli u prvi story time na ovome kanalu. Ljudi u ovom, to jest vi ste mi pisali da uradim tako nešto, ali u ovom story timeu ću mi ispričati šta se sve desilo sa mojim kanalom. I kako je jedan pederčić htio da mi hakuje YouTube kanal, ovaj kanal koji sada imam. I uglavnom, zašto ja nisam snimao i zašto, pa koliko, jedno vreme mi se pogodilo nisam snimao 30 dana. Sada ćete saznati pravu istinu o tome zašto sam ja stajao sa snimanjem, jer vidim dosta hejta zbog toga. No da sam ja tada bio pametniji, nikad ne bi stao sa snimanjem, nisam ni razmišljao svojom glavom, bukvalno. Znači, i mnogo sam se pokajao zbog toga jer bi sad mi već čekali 10.000 subscribera, ne 5. Pre nego što počnem klip, želeo bih da se zahvalim stranici kompaniji Ilke koja mi je poslala ovu bluzu, duksericu, nemam pojma šta je ovo. Ne znam, ali baš je ono fuli za zimu je bam toplo, jer je baš ono debelo i nemam pojma ja. Znači, link sajta i link Instagram stranice koje su mi oni to poručili imate u deskripciji, tako da obavezno svi odite i zapratite ih. Ako želite da uzmete baš istu ovakvu, imat ćete popust hashtag KimiD i oni će vam dati valjda 20% popusta, nemam pojma ni ja. Odlična je i sve preporuke. To je bilo, izračunali se sad kad sam zadnji put stao sa snimanjem, kad nisam snimao mjesec dana. To je bilo, nemam pojma ni ja. Ali to se sve vuklo jedno mjesec i po dana. Pre toga. Pa da, mjesec i po dana. Ne, 2 mjeseca. Mjesec dana kako sam snimao se to vuklo i mjesec dana kako nisam snimao. Javio mi se jedan lik. Ja mislim da je lik iz Bosne i Hercegovine. Koji mi je napisao... Kako sad veće poruka, nemam tačno poruke jer sam ja sam njega i blokirao. Sada i sve sam izbrisao, znači bukvalno uklonio sam u svaki kontakt. Čak mi se lik poslije toga javio na Gmail. Ja sam njega, on mi se javio sa porukom, znaš nešto tu dopisivali smo se, prvo je bio cool lik, pomogao mi nešto, onda zato što mi je on to pomogao, nešto oko kanala, nemam pojma ni ja. Malo kako da postavim, nemam pojma, ja nisam znao sve postavke lepo, to mi je pomogao, ja sam to uradio. Poslije mi je napisao da mu dam shoutout reklamu, ja sam i to uradio, znači kao da uzvratim usluga za uslugu, ja sam mu naravno uzvratio. I poslije tu prestao je naš kontakt. Poslije nekog vremena, lik mi se javlja, ajde ponovo reklama. Ja, znaš, jedan smo i nisam želeo naravno, jer iskreno ne dajem nikome reklame, jer meni niko ne daje reklame. Ja nisam želeo i tu je počela neka svađa, jer on u stvari veliki seljak i prgav je mnogo. I tako to je ispalo, tu je počela neka svađa, mi su se tu svađali nešto preko porukama, nemam pojma ni ja. Čak mi i na Skype-u zvao, znam da to ja tad nisam ništa ni mogao da pričam. Na Skype-u me zvao 2-3 puta, smarao me je. Na Messengeru me zvao, brate, bezbroj puta. I to je to. Onda lik je napisao neku poruku. Kako ne mogu da se sjetim, jao. Znači ne mogu da se sjetim tačno detalji, previše se iznerviram kad pričam o tome. Lik mi je napisao neku poruku kao, baš ubedljiva poruka, bukvalno, svako bi si cimao, ali svako bi, sve u svemu, što mi je napisao kako za... A pre toga, dan pre toga, mi je bio, kad smo svi svađali, taj dan baš kad smo se svađali, meni je bio hakovan Instagram profil. Instagram profil Del Pierlos. Da, Del Pierlos. Meni je bio hakovan taj profil. I ja sam ono baš otvorio nove koji sada koristim. Meni je bio taj hakovan profil, ja sam ono poludeo, znači zašto ja upišem vrati mi, jer sam iskreno mislio da je on, vrati mi profil, počelo i baš svađanje. Na tom profilu sam imao 5500 followera, to sada nije ni bitno. I on samo lik, usro sam se već za svoj kanal, a sutradan mi piše lik kako imam 24 časa da postupim po njegovim koracima. Tačnije, on mi je poslije pisao na Gmailu, prestali smo jer sam ga ja tu blokirao sam ga na Messenger, on mi je pisao na Gmail, ništa mi se nije javio, samo mi je napisao poruku 24 časa da postupiš po mojim koracima,
ako želi da sačuva svoj YouTube kanal. Ja sam se ono, znajući da mi prethodno taj lik hakovao Instagram profil, bukvalno sam se usrao. Ali slušajte sada što je najveća fora. Na kraju svega toga, taj lik mi nije hakovao Instagram profil. Znači ja sam po nekim, tamo sam po Instagramu nešto tražio i provalio sam da mi taj lik nije hakovao Instagram profil. Onda, a to se već na kraju desilo. Onda prva reklama, reklamirao sam ga. Druga reklama, treća reklama. Onda četvrtu, šta mi beše poslao, evo vate. Znači lik me non stop ucenjivao. Nisam smeo da kažem ništa loše, ništa, nemam pojma ni ja što bi moglo da ga naljuti i ja sam se tada baš nicimo za svoj kanal jer previše volim YouTube i volim YouTube. Nakon možda nedelju dana njegovog smaranja i njegovog dopisivanja, ja brate puknem mi preko kurac sve i napišem mu jednu poruku dugu, znači mnogo sam se bio iznervirao, inače nisam takav lik, ali mnogo sam se bio iznervirao. Napišem mu dugu poruku, sve u svemu u poruci glasi psovke i psovke. I bukvalno sam mu napisao, dođeš li jebem u Vranje, vidio bi te negdje, u Beograd, a znam li kako izgleda sve, u Beograd, u Niš, u Sarajevo, bilo gdje pljenac put nanese. Sklanjaj mi se s puta, molim te, znači zbalim Gmail, batalim YouTube, jednostavno odvojim se od sveta. Sve to batalim, sklonim, laptop sam oterao pičku, materinu, znači sve sam sklonio od sebe. To je, pa skoro sam vidio da mi on odgovorio na tu poruku, ne, nije mi ne odgovorio, samo mi je poslao neki smešak nešto, nemam pojma ni ja i to se tako završilo, ljudi moji, verujte mi. Poslije sam ja shvatio da meni nije on hakovao Instagram profil, znači baš imao sreću što mi je baš u to vrijeme hakovao Instagram profil pa sam ja mogao da mu poverujem. Poslije kad ja sam si nešto istraživao o tome o hakovima, o anonimusu i već 20 dana nema klipa u tom periodu, 20 dana već nisam izbacio klip. Ja sam istraživao, ja sam provalio da bi uopšte taj lik i uopšte da bi nije hakovao bro. Nego da sam se ja nešto nemam pojma ni ja zajebao, preko Facebook naloga mi je bio taj Instagram profil, onda nemam pojma ni ja. Sve u svemu nije mi on hakao Instagram profil, sam sam se zajebao, nešto šifra se je promijenila, nemam pojma nija kako to. Ljudi moji, ne znam više šta bi mogao da vam ispričam, to je to sve u svemu, ja mislim da sam sve obuhvatio šta se desilo. Ne znam samo što još mogu da vam ispričam, bam bre, novi mikrofon, bam bam bam, na 8 brd. To je bilo to u ovaj klip, opet ponavljam, zapratite kompaniju Ilke svi, još malo mi hvali do 90 mislim 1000 followera. Zapratite ih svi i ako želite da kupite, samo se javite sa hashtag KimiD. Očekujte za 5000 subscribera, najjači, nadam se da me neće izbaciti iz škole. Znači svi se prijavite na kanal jer u petak se snima najjači specijal za 5000 subscribera. Vidjet ćete, ko me prati na Instagram već je provalio šta ću da snimam. Sprema se nešto vrlo ludo. Mi se vidimo u sljedećem klipu, ovo je bio Kimi, do sljedećeg klipa želim vam veliki pozdrav.